Zdravo svima i danas igram Impossible Glass Bridge. Neka zanimljiva igra. To je neka zanimljiva igra. Pa prvi put je igram i sada dolazim na ovu. Sada treba da dođem na ovu stranu. Da dođem do njih. Treba da dođem do njih. Pitao se šta se desi kad dođeš na drugu. Kad samo uzmeš i onda skočiš. Znao sam da je ta. Sad sam siguran da je ova druga, ali neće da isprobam. Ipak je ova. 100% sam siguran da je sada desna. Brate. Izgleda da je nesreća za većinu takmičara. Dobro. Ovo, ja ne mogu da verujem, pomirila se na drugu stranu, ali je sve jedna crkla. Siguran sam, znao sam. Htio sam da kažem da sam siguran da je ova leva bila i jeste. Šta? Je li ova prva? Ja sam želao sad tu da dođem, ali me je jedan tip spasio. Ma ajde. Evo dolazi još većinu njih. Preostalo nas još troje. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 8. Ajde, preostade još ovih koliko? 3 minuta. Pa obično snimam samo ovo, da vidim da li ću pobediti ili ne. Ako pobedim, ubacite like i subscribe. Ako pobedim, lajkujte i subscribeujte. Desna je. Siguran sam da je desna. Ili ne. Ja mislim da je desna pa onda leva. Ali vidjet ću. Niko neće. Dolazim do blaga. Uskoro dolazim do blaga. Jana ona. I prvi sam. Došao sam prvi, ljudi. Ljudi, ja sam pobedio. Ja sam vam rekao da ću pobediti. Jesam li? Ubacite like i subscribe i vidimo se